ništa, ja prvi put nastupam pred vama i pročitat ću jednu pjesmu koja se tiče baš toga šta je u stvari poezija za mene. Šta je za mene poezija? Poezija je za mene samo spasenje. Neosvojiva tvrđava koju opsedam dok god bivstvujem. Ona je moja ljubavnica zbog koje ostavljam svakog novog dečaka. Poeziju mogu da razvučem u ženu, muškarca, oblik, mogu i da jedem i da zadovoljim sve nagone. Poezijom se savlađuje nagon za umiranje. Ona je jedina svemoguća Božja grešnica, nevina i kad je raskopčana. Ona je stvoren svet sebi smislen, pesme su njena dečica. Reči su ljudi koji se vole, svet je poetski, svet sve prisutan. Poezijom se dobijaju ratovi, cijeli svet ruši se pod njenim mačem milosti. Poezija nije izbor. Poezija je elementarna potreba pesnika koji je dužan propuštanja njene vladavine. U suprotnom, smrt je spora, a duša bitava u paklu. Za pesnika poezija je jedini način preživljavanja i pre i posle jedini način. Ona je peti element, disanje postaje gubitak daha. Vatra sagoreva dušu, na zemlji se ne živi već mrev. Jako je bitno znati, poezija nije izbor. Ona je Bog u ženskom obliku. Ona je ono večno u čemu postojiš i ne nestaješ. Večiti odjek kosmosa, lepota van vremenske relacije. Posljednji oblik i pre i posle. Ona kojoj se klanjam, ona koja je stvorila svet, mene i tebe, slučajno.